pošto je motika odavno izašla iz mode, danas možemo reći nema leba bez mikrofona, tako je. Međutim, to važi samo za odabrane, te je vreme da ih čujemo šta misle o ulasku u četvrto kolo. Dobro, dosta je sad stvar ozbiljnija, zanimljivije, napetije, pa vidjet ćemo šta će biti. Napredujemo lagano, dobro je. A sad kažem, bit će 6-6 i proći ću dalje. Izađi iz kadra. Opasan ovaj Čavki, a Sandra, voli ženske, voli sve. Voli više nego leba. Što nervirate tako? Ajde, šta bi vola ti kažem? Najlepša, proći ćeš, ti si najbolja na svetu, ajmo. Najlepša, proći ćeš, ti si najbolja na svetu, ajmo. Ajmo. Ja znaš što, nadam da će da me pukne kad izađem na scenu. A možda mi i ne pukne, pa ispadnem. Opa, udahni duboko, pucaj na visoko. Šta me briga, dobijem pesmu, dobijem album, stan. Gotovi. Samo sam htjela da mu uđem u kadar kao ovo meni malo pre, hvala, jedno. Ja, devojka toliko ljubomorna. Vjeruj mi, znači, uopšte ne znam šta može se izdešava. Kako misli da se odbraniš od devojke crni, gavrane, i Čavke? Imam bukvalno 4 minuta da dam sve od sebe. Uz ove lepe poruke, najbolje se slaže ovaj aplauz upućen svim ljudima dobre volje i našim zvezdama Granda, koje ćemo uskoro vidjeti u epizodi. Mikrofon je vaš, pokaži šta znaš. Gde sad pevaš pesmu o spavanju, jesi lud bre? Joj, kakve su bre ovo balade? Momci, nije ovo takmičenje za one šlager pevače? tako je, devojke, ajde osvetlajte obraz. A da, evo i Saši osmeh na licu, već je veselija atmosfera. A kako i ne bi, ne zna se koja je lepša i bolja atmosfera, ili tako? Da, naravno, normalno. I Luka se slaže sa nama i glas za obe! Pa momci, rokeri u kožnim jaknama i Lukas baš uživa, vratio se u stare rokerske dane. E pa, znaš šta, dok nije shvatio da od toga nema ni za leba, brate. A dok su momci pevali za Lukasacu, devojke su podigle publiku na noge. Tako je, devojke, a i nas. Ceo studio je zaigrao u grande ritmu. Bravo takmičari i svaka čast takmičarke. Volimo vas svi, a evo i dokaza. Čavke, šta reći? Ne mogu više ni toplo vodu da izmišljam, pravo da vam kažem. Ne mogu pored njega, se sad ni radujem. Ali dobro, kad se slegnu malo emociju. Pa eto, rekli su da mi je nedostala malo kao energija, ali u suštini su mogli da mi nađu grešku, što je meni jako drago. Neke male sitnije greškice, ali ja sam hajmo reći zadovoljan. Ne, ja u sebe ne sumnjam uopšte, to da li ja odgovaram ovakvoj kompaniji, muzičkoj produkciji ili ne odgovaram, to je u stvari sada pitanje. Ne radi se o tome da li ja kao ja dobro pevam. Stvarno sam zadovoljna, pogotovo u drugom pesmu. U prvoj pesmi nisam vodila računa što će ko da mi kaže, vodila sam računa da obratim pažnju na emociju, znači nisam mislila čak ni na komentare žirija, mislim da sam u baražu pokidala Marinu pesmu i ne slažem se sa Acom da to meni ne leži. Mislim da mi možda ne leži svaka pesma, ali on, tako da sam ja stvarno prezadovoljna. A sad, ispala, prošla, stvarno me ne interesuje još uopšte. Bilo kako bilo, prisustvovali smo još jednoj prelepoj zvezdograndovskoj večeri. A kojoj nije odolala ni Beauty Brena. Sve uredno zabeležila svojom kamerom, a mi sa našom lutajućom nastavljamo sljedeće nedelje kada se očekuju nova Grand uzbuđenja. Ćao!